U nastavku sada jedna lepa vest za sve ljubitelje serijskog programa. Druga sezona serije Azbuka našeg života od ove nedelje snima se u Beogradu nakon početnih nekoliko dana rada u Crnoj Gori. Prikazivanje se može očekivati na jesen sledeće godine, najavila je rediteljka i kreatorka serije Jelena Bajić-Jočić. Novinari su prisustvovali snimanju jedne scene u restoranu u Beogradu gde razgovaraju glavni junaci koji igraju Aleksandra Janković i Jadran Malković. A Bajić-Jočić je potom rekla da u nastavku serije svi junaci koje je publika zavolela nastavljaju svoje živote. Mi pitamo kako? Pored odgovora na pitanje kako, jedno od glavnih pitanja je i šta se desilo sa Vesnom i Urošem. Odgovore će svakako auditorijum dobiti u drugoj sezoni. Prema rečima autorke, u 11 novih epizoda, čije će snimanje trajati do kraja februara, ono što je potrebno jeste naglasiti da će točkovi sudbine njihovih života nastaviti da se kotrljaju van okvira knjiga Mirjane Bobić-Mojsilović, kao što je to bio slučaj u prvoj sezoni. Pored tih novina, u novoj sezoni vidjet ćemo i nove likove. Među njima glumce Radivoja Rašu Bukvića i Jelenu Mur, koju smo gledali u seriji Pevačica. Mislim, nisam očekivao, obzirom da se ja ovakvim žanrovima retko kad pojavljujem, a ovo mi je bila izuzetna čast i prilika posle prve sezone koja je zaista izmamila pažnju velikog broja gledalaca da se ja pojavim i ovde u ovom žanru malo okušam svoju sreću. Pa imam ulogu čoveka koji ulazi u Vesni život, kako to biva obično u ljubavnom životu, neočekivano i spontano. I njoj se u stvari otvara jedna nova životna šansa preko izvesnog Veljka, koga ja tumačim, koji je čovek veoma uspešni arhitekta. Ja igram lik Sonje. Ona je nova adicija, dodatak već dobro uigranoj ekipi. I rekla bih da moj lik jeste nosioc nekog novog društvenog i socijalnog sloja kojim se prva sezona nije toliko bavila. Kao što smo na samom početku ovog priloga upoznali deo novih likova, na radost ljubitelja ove serije, već na jesen naredne godine u nastavku gledamo stare likove i dobijamo odgovor na pitanje koje su posledice svega toga što se desilo u njihovim životima. Nakon rada na prvoj sezoni pojavila se neka pitanja za mene lično, kojima ranije nisam razmišljao, pa sam sad počeo da, ili u tom periodu nakon snimanja sam malo se pozabavio nekim stvarima. Neću reći o kojim stvarima, odmah da kažem. Mogu da kažem da će druga sezona biti jako uzbudljiva na temu svih likova, a u Vesninom životu se dešava jedan prevrat, izuzetno zanimljiv. To je jako uzbudljivo za glumca da razmišlja o tome upravo koliko te neke situacije i izazovi u životu mogu da, kad uđeš u to, da to seciraš i da kao ulaziš u neki odnos tako duboko. Mislim da je Jelena odlično to zamislila i da je to odlično napisano. Eto, samo još je na nama da to odlično odglumimo. Potrudit ćemo se. S obzirom da u novoj sezoni tumači mladu mamu, glumica Isidora Simionović otkriva da je već imala ozbiljnu pripremu pred prve snimajuće dane, od kojih, kako kaže, i te kako ima tremu. Imam tremu, pogotovo zato što je moja najbolja drugarica pre 5 meseci dobila sina. I ja sam sad uz nju prošla sve to i već sam ja nju počela da zapitkujem o svim detaljima. Ako sam nešto i propustila ovako dok smo razgovarale, sad je potpitujem da me podseti. Ali imam i dodatnu odgovornost, jer baš zato što sam uz nju to prošla, svedočila sam kao najbolja drugarica pored nje kakva je to transformacija i kakav je to u svakom smislu životni događaj. Prve scene su već snimljene na Crnogorskom primorju, gde je nekoliko dana boravila kompletna ekipa. No iako višedecenijski poznanici i kolege, ovaj projekat po prvi put poslovno je spojio Aleksandru i Rašu. Rašu znam odavno, još od njegovog studiranja. Ali nisi igrali zajedno? Nismo nikad i presrećna sam. Pre svega to je, čovjek je the glumac, mislim. I samo buja i raste jedna kompletna kreativna ličnost. Prelepo je bilo, Aleksandra i ja se znamo dosta dugo. Nismo nikad nismo radili zajedno, ali znamo se prosto, mali je naš esnaf.
uživali smo u posljednjim danima Miholjskog leta, bilo je fantastično, imali smo neke, po meni, snimanje je bilo prošlo sa uživanjem sa moje strane, jer obično snimam u nekim jamama, rupama, uvek se nešto u nekim odelima koji su masni, prljavi, ovde sam bio elegantan, picnu, tu je bila čaša vina, pogled na more, tako da sam ja uživao. Gotovo uvek ističemo koliko je teško održati zdrav bračni odnos. Postavljamo pitanje da li postoji formula za srećan brak. Kako ekipa serije ističe, sa temom koju oni u Azbuci obrađuju, identifikovali su se mnogi. I uprko situacijama koje verno dočaraju, saglasni su u jednom. Ova tema ne daje rešenje. Odnosno, ova serija ne daje rešenje ovoj priči. Nego daje samo, postavlja pod pitanje gledaocima kako da se postave u situacijama kao što je situacija u kojoj se pronašla i Vesna. Pa vreme je prebrzo, informacija imamo previše, čini mi se, i onda prosto pojedinac je bombardovan, kontinuirano bombardovan od strane aplikacija, od strane mreža, od strane televizije, od strane da kontinuirano bude u kontaktu sa ekranom. I mi smo u stvari u kontinuitetu u iskušenju, ako ćemo realno da pričamo. I danas je pojedinačno teško održati dogovor za kafu. Znači, mi danas dogovorimo kafu, pa je onda odložimo, pa je onda opet potvrdimo, pa je opet odložimo, pa je opet potvrdimo i tako jedno 20 puta. Zamislite kako je u braku. Mislim, situacija nije laka. Ne mislim da smo mi uzeli napravili seriju koja će ljudima dati dozvolu da o tome pričaju, ali možda bar da navede na razmišljanje, da otvori neke teme, da ljudi počnu malo da pričaju. Sa ili bez odgovora, nema sumnje da televizijsku publiku očekuje uzbudljiva jesen. Kao što ste čuli, nove avanture Uroša, Vesne, Ane, ali i novih likova u drugoj sezoni serije Azbuka našeg života.